Pre 10 dana desilo se nešto što nas je nateralo da malo bolje vidimo sebe. Održan je prvi u 100 besplatni filharmonijski koncert na otvorenom. I bio je to najveći koncert klasične muzike. A ono što je ovu vest učinilo još neverovatnijom jeste da je u publici bilo oko 15.000 ljudi. Zašto onda mislimo da su turbo folk i estrada poharali baš sve? Šta iz jednog koncerta možemo da naučimo o nama i našim vrednostima? To je tema naše fokus grupe. Gotovo 11.000 ljudi uživalo je na koncertu regionalne dečje filharmonije koji je krajem avgusta održan na stadionu Tašmajdan. Za još oko 5.000 zainteresovanih nije bilo mesta. Muzika, izvođači, ali i broj onih koji su prisustvovali koncertu učinili su ga spektakularnim. Osamdeset mladih vrhunskih izvođača iz regiona koji čine ovu filharmoniju koncertom na Tašu ostvarili su cilj da klasičnu muziku približe što većem broju građana. Beograd je na taj način stao rame uz rame sa svetskim metropolama u kojima su koncerti klasične muzike uobičajeni. U okviru Noći muzike talentovani izvođači iz Beograda, Ljubljane, Zagreba, Sarajeva i Skoplja oborili su s nogu sve koji su imali privilegiju da ih ovog leta slušaju u Beogradu, ali i u regionu. Noć muzike obeležile su jake emocije. Deset dana posle ovog koncerta govorimo o poukama koje smo naučili. Profesorka Danijela Bajić je ovde, ona je umetnički direktor Dečje filharmonije. Dobrodošli. Dobro. Dirigent i umetnički direktor Hora i Simfonijskog orkestra RTS-a, Bojan Suđić, dobrodošli. Hvala. I sa nama je Boris Jovanović, jedan od organizatora zapravo, ali tako, vi ste na neki način to sve, jedan od organizatora. Hvala na poziv. Pa da vam kažem, da vam čestitam. Prvo, da od toga krenemo. I Bojane, jeste li vi ikada nastupali pred 15.000 ljudi? Pred 15 možda i nisam, bilo je to... U stvari 10 je bilo unutra, ja sam sabrala. Da, 10 je bilo unutra, 5 su pokušavali da uđu preko ograda i ostalih stvari, ali ta atmosfera je stvarno bila jedinstvena. Sam nekoliko puta učestvovao na spektaklima, recimo u Grčkoj, u Areni i tako dalje, ali je ovo nešto bilo specifično i zaista nisam mogao da se uopšte nadam takvoj poseti i takvom odazivu publike. Posebno što to nije bila nikakva vašarska atmosfera, niti stadionska atmosfera, već je to bila publika koja je očigledno taj koncert prosto pratila na najbolji način na koji se prate koncerti u Sava centru ili na Kolarcu, čak mogu da se usudim da kažem, a opet na jedan način podignute atmosfere, upravo ono što fali. A čekajte, niste očekivali kada ste tog dana krenuli na Tašmajdan, šta ste mislili da ćete zateći? Ja sam bio pozvan ljubazno od strane Dečje filharmonije, regionalne filharmonije, profesorke Danijele Bajić, da se uključim u ovaj projekat i rečeno mi na početku da se očekuje velike broj zvanica. Pravo da vam kažem, ja sam prihvatio poziv isključivo zbog želje da možda nešto malo pomognem deci, jer to je na kraju neka moja misija i neka moja profesija. Ali sam očekivao da će tu biti tako poluprazan Tašmajdan ili neka situacija koja u redu je odgovarajuća i očekivana za decu. Međutim, kada sam došao sat vremena uoči, znate, kada je krenula reka da navire, sat vremena uoči početka koncerta je već bilo uglavnom 75% tribina popunjeno. I na kraju svi ti ljudi sa VIP kartama uopšte nisu mogli da uđu. Nisu mogli da uđu. Ne, ostalo je 5.000 ljudi sa kartama, ne oni što su... koji su stigli kasno. Došli tek tako. A zanima me šta su deca rekla kada su vidjela koliko je ljudi ispred njih i sve to. Jesu li se oni malo uplošili? Iskreno budem, da, bila je prisutna trema i veliko uzbuđenje, ali
Oni su se prosto fantastično snašli. To su mala deca sa velikom željom da sviraju, sa malim iskustvom i zaista su se fantastično pokazali. Ja mislim da je baš taj broj publike njima dao polet i inspiraciju da pokažu možda ono i što ne znaju, jer je zaista sa njihove strane bila prisutna motivacija koju mi do sada nismo čuli. Ja ću vam reći samo da sam sigurno ja bio uplašeniji nego oni, bar gledajući njihova lica. Oni su jedva čekali. Ja prosto nisam mogu to da verujem. Da, oni su jedva čekali da izađu na scenu i da pokažu šta umeju. A čula sam da su ljudi u publici plakali od atmosfere. Da je voditeljka plakala, da se izvinjavala. Jeste, jeste. I voditeljka i mnogi ljudi u publici i pre i na početku koncerta, a pogotovo na kraju su onako pokupili su ih emocije i zaista ta atmosfera koja je bila potpuno fantastična te noći. Sad, navikli smo da su koncerti klasične muzike tako kamerna, neka atmosfera, mir, tišina. Ovdje su bile i mala deca. Roditelji su dolazili, su cele porodice. Kako su se deca ponašale? Vam nisu smetala? Sjajno, ne, apsolutno. I to je bilo apsolutno, odaziv je bio zaista kao na bilo kakvom koncertu. Drugog kamernijeg mnogo tipa u dvoranama. Ja sam prosto bio zaista preneražen, jer ovo je na neki način bio manifest jednog kulturnog Beograda koji je jednostavno pokazao šta u stvari i želi. Da li je hrabro napraviti ovakav koncert na mjestu koje je određeno za rock i pop? Pa sigurno da je hrabro. Mi se uvijek trudimo da naši projekti budu takvi, hrabri. Zbog toga vrlo često i nailazimo na nerazumevanje ljudi, jer misle da je to i suviše ambiciozno. Ali mislim da smo pre desetak dana pokazali da je sve moguće ako je ideja dovoljno dobra. A šta mislite, koliko je bilo ljudi kojima je to veče bio prvi put da su otišli na koncert klasične muzike? Ja mislim da ih je bilo i to dosta. Iz razloga što ih je sadržaj sigurno i uz jako dobru podršku marketinga i medija privukao, jer naša ciljna grupa su deca i roditelji. Dakle, cilj nam je da podižemo kapacitet publike, jer je publika sve starija, u proseku 43 godine. I na ovaj način, dakle, uz interesantne programe, interaktivnost koja je bila i tekako prisutna na koncertu, mislim da mi polako i sigurno dolazimo do tog cilja, jer program Dečje filharmonije je uvek interesantan, uvek sluškujemo publiku, decu, pogotovo što svi radimo sa decom, šta su to njihove potrebe, šta oni to vole i na taj način i mi klasičnu muziku i približamo. Dobro, ja ne mislim samo na decu, nego i na odrasle ljude koji su došli. Tako je, oni u svoju decu dolaze, tu su bile bake, deke, naravno bilo je i ljudi i bez dece, tako da mislim da je sadržaj bio prosto prikladan za sve. A ujedno je to bio jedan veliki poklon dečije. Čuju i malo Štrausa i Čajkovskog, ali onda muziku iz... Jeste. Izvinjavam se samo, tema ovog koncerta upravo jeste da se pokaže da klasična muzika jeste za svakoga. Jeste. Upravo protivno nekim sloganima, nije za svakoga i hvala što ne dolazite. Baš ovdje mi smo zaista hteli da kažemo zajednički, jeste muzika klasična za svakoga, treba da bude svakoga i hvala vam što dolazite. Pretpostavljam da je to bolje. E sad, ove stvari su jako važne za stvaranje nove publike. I sad, možda vas, Bojane, da pitam. Kažu da je klasika zapravo najbolji antibiotik. Ona deluje kao antibiotik. Da čovjek kada čuje klasiku ne može više da sluša narodnjake. Pa znate šta, biljke bolje uspevaju sa klasikom. Stari Grci su pre 2500 godina znali kako muzika utiče na čoveka i kako utiče na čitavo društvo. I znali su čak i određenim modusima da se služe kako bi proizveli određeno osjećanje. To je jedna egzaktna nauka, uopšte nije stvar nekih fantazija, već i tekako se dobro zna šta se želi da se postigne sa određenom muzikom i kako to deluje na narod. Nažalost... A sad, da li će taj neko ko je došao moći posle da tako lako sluša turbo folk? Moći će svakako da sluša i turbo folk, zato što je prosto turbo folk u porama našeg društva, neslučajno je u porama društva i moram da kažem da čak i ova sva deca i čak i studenti na akademiji itekako znaju pesme, na pamet,
renomiranih naših folk zvezda, zato što prosto ne postoji situacija u Srbiji koja protiče bez te muzike. Tako da vi ne možete biti uopšte deo socijalnog društva ukoliko ne znate te... Ali da li više ovakvih događaja može da bude jedna vrsta pelcovanja tim antibiotikom protiv? Upravo tako, jer to nije antibiotik, to je ono što treba da se zna. To nije nikakav gorak lek, već je to izuzetno lepo, samo što je problem što se od toga napravila fama i što ljudi kada kažu klasika, misle nešto jako nerazumljivo, nešto veoma teško za slušanje, naprotiv, more klasike je izuzetno prijemčivo i na kraju ta klasika je u osnovi mnogih rock i pop grupa, pa čak i folka u nekim situacijama, samo što je obrađena na drugi način. Znači, klasika je u osnovi sve muzike. E sad, postoji nekoliko interesantnih stvari, a tiču se odakle je potekla ideja oko ovog događaja. To je zapravo... Ko je organizovao koncert? To nije nikako pompezno sad za firme. Koncert je organizovalo Udruženje građana Nova ideja. A to je? Koja stoji, koju ljudi sigurno više poznaju po tome, po projektu Film Street, koji već 6 godina je najpopularniji letni projekat u Beogradu, koji po konceptu je vrlo sličan kao Noć muzike, a to je da pruža vrhunski kulturni sadržaj potpuno besplatno na neočekivanim lokacijama u Beogradu. Samo Noć muzike mi smo planirali više od 3 godine. Ideja je potekla pre 3 godine, baš kao odgovor na sve to što se dešava u našem društvu, na koncerte koji se dešavaju na sličnim lokacijama. Želi smo pokažemo da Beograd može nešto drugačije da uradi i da prosto ljudima samo treba dati šansu da im drugačiji program i oni će doći. Ja sam razumela da su u udruženju i roditelji dece... Ne, nisu. Onda je to pogrešno. A nekako je bez pompe prošlo, nije to nešto reklamirano na televiziji, nije bilo bilborda, nekoliko vesti... Mi smo imali jednu užasno kratku kampanju, 18 dana od trenutka kad smo je objavili da će se događaj desiti do samog događaja u letnjim mesecima. Zbog nedostatka sredstava kampanja se bazirala na 2 kanala kroz društvene mreže, bez kojih sam siguran da je ovo ne bi bilo moguće, jer je to gde se tu vest nekako najlakše u današnje vreme prenosi i kroz neku PR kampanju koja je u posljednjim danima onako bila lepa, ali opet nedovoljno velika da bi... Diskretno za ovakav učinak. E sad, skeptici kažu ništa od ovoga ne bi bilo da nije bilo besplatno. Te ja vas sad moram da pitam, ko treba da plati da na kraju publika ne bi platila, da bi bilo besplatno? Prvo moraju postoje dovoljno ludi ljudi da krenu u sve to. I da mi smo 3 godine najiskrenije, mi 3 godine ovo planiramo i 3 godine... Tako je. Ne, mi 3 godine kucamo na različita vrata i ne želim da vam kažem koliko puta smo mi čuli ne, ovo je nemoguće, super vam je ideja, ali to neće proći i preskupo je sve to. Ali na kraju se upornost isplati i ovo treba da plati malo neki državni fondovi, malo neke privatne firme koje zaista pozdravljam, neću da ih reklamiram sada, ali pozdravljam u smislu što prepoznaju kvalitetan sadržaj, jer bez njih ovakve događaje ne bi postojali. Ja mislim da nikako ne možemo da kažemo da je osnova ovolikog dolaska publike bila u besplatnom doživljaju. Bilo je more događaja koji su bili besplatni, a koji upravo zbog toga što su besplatni, onda dobio epitet ni ne vredi onda kada je nešto besplatno. Svi ovakvi mas događaji uglavnom u svetu su besplatni. I to jeste potpuno velika razlika u odnosu na neke ekskluzivne događaje gde ne može prosto da prisustuje veliki broj ljudi. Mislim da je upravo cena karte nešto što određuje i prosto osnovnu zakonitost nekog našeg poslovanja. Ona svakako ne treba da bude preskupa, ali je pogrešno da se kultura prebaci na taj apsolutno komercijalni nivo, jer onda u stvari cenom karte diktirate ono što je in i ono što je out. Ali vidimo da su 3 godine prošle od kako ljudi pokušavaju da organizuju i da su nalazili češće na zatvorene nego da... Da organizuju besplatan koncert, to nije ni malo lako. Bez obzira što mi svi pričamo da nam je stalo
do kulture. Ali kaže Zoran Hristić, bravo za organizatora, i kaže ja bih voleo da vidim i Simfonijski orkestar RTS-a da uradi nešto slično. Mi smo radili to i tekako i puno puta. Na kraju to se često dešava. Pa nije bilo slično. Mislim, da je bilo lepo, ali nije bilo ovako masno. Recimo, bilo je recimo na Kalemegdanu, kada smo radili Carmena Burana, bilo je oko 20.000 ljudi na Kalemegdanu. To nije bila ta špajdanska. A to je bilo pre koliko godina? Pre 7 godina je to bilo. To je bila jedna lepa akcija. Recimo, bilo je recimo u Sava centru, kada je bilo prepun, i to kao gdje sa Carmenom Buranom, prepun Sava centra sa mladim ljudima, gdje smo također bili zajedno učesnici u tom projektu. Tako da, ono što je osnovna poenta je to da ako Srbija negde nije izgubila veru, to nije izgubila u svoju omladinu, u svoju decu, i upravo ovo je bila jedna prilika da se pokaže koliko Srbija vidi da je deci potrebno nešto kvalitetno. Da. Deci, pobavim se mi svima nama da. Ne, deci koja rade kvalitetno i mi da uživamo u tom kvalitetu, jer smo često puta mi izgubili veru u sami sebe. Evo sad je Bojan naveo, dakle ovo nije bio prvi događaj koji nam je pokazao da klasična muzika ima svoju publiku. Evo Nemanja Radulović kad dođe. Tako je. Ali zašto onda mi govorimo da je turbo folk poharao sve? Dakle, da li je to mantra ili... Ja mislim da je sad tu i posljedica ove medija, jer ako pogledate kako je propraćen koncert, dakle dan posle, vi niste vidjeli na naslovnim stranama informaciju da je bilo 10.000 ljudi, da je bio zakrčen saobraćaj zbog klasične muzike i koncerta klasične muzike. Vi ste vidjeli neke druge sadržaje koji su onako potpuno meni bili van pameti. Čekajte, Boris ima press clipping, je li to istina da nije bilo... Nije bilo. Imali smo jednu naslovnu stranu. Samo jednu. Samo jednu naslovnu stranu, i tu bi se složio s Danijelom. Zaista mislim da mediji, ne samo u ovom domenu društva, nego i u različitim, treba malo više da se bave pozitivnim, pozitivnim vezima i promovisanim klasikom. Naravno, ali isto tako, izvini, mislim da je potrebno i da mi kao klasičari, muzičari, malo više obratimo pažnju na marketing, na sadržaje koje nudimo publici, da osluškujemo malo više publiku i prosto da profesionalcima pustimo da odrade taj deo posla, dakle obraćanje ljudima, jer mi smo negde previše zatvoreni. I sad ovo je, da kažem, jedan presedan bio, jer smo se otvorili ka ljudima i po pitanju sadržaja i po pitanju same inicijacije. Pa dobro, onda smo tu onda kod pouka. 3 godine vam je potrebno da se organizuje nešto ovako. Druga pouka je otvorite se prema publici. Da li to znači manje elitizma? Da, i te kako. To je... Postoji, nije elitizam loša stvar sama po sebi. Naravno da postoje koncerti koji nisu zaista za svakoga i koji su možda sa programima teži. Moramo i takve koncerte svakako imati. Moramo imati i koncerte i savremenih kompozitora koji možda nisu tako komunikativni kao što je opšta muzika, opšta klasična muzika koja je recimo bila svirana ovaj put. Ali upravo je neophodno neprestano bušiti nove izvore i novu publiku pridobijati, jer će ta publika onda kasnije izgrađivati sopstveni ukus. Ne možete odmah nekome davati veoma začinjeno i interesantno jelo, taj ukus se polako gradi. Ali ne možete se zadovoljavati i zadržavati neprestano na pomfritu i na hamburgeru. Na ovo što je rekao Bojan, ja sam sigurno će ova sezona biti najpunija koncertna sezona i u Beogradskoj filharmoniji i kod ostalih izvođača, jer sa ovog koncerta će ljudi nastaviti da dolaze. Mi smo već dobili fantastične ponude za koncerte, tako da u naredna 2-3 meseca imamo pune ruke posla. Pa dobro, to je zanimljivo ovo što ste rekli, vaše uverenje da će filharmonija biti puna, pošto smo mi pre nekoliko godina iz filharmonije imali poruke da nije za svakoga i hvala što ne dolazite. Pa mi smo to okrenuli i mislim da će to i njima pomoći. Ja ću se samo nadovezati još jedan put. Mi smo recimo čitava muzička produkcija, naši 7 ansambale upravo učestvovalo sada na Organic Festu u Topčijerskom parku, gde je upravo bila, gde je bio besplatan ulazak za svakoga. I mnogi ljudi su upravo tamo došli, prišli su mi, posle toga rekli su mi, evo, mi nismo mogli da uđemo na taš majdan, iskoristili smo sada priliku da dođemo. Najlepša vam hvala što ste, prvo što ste organizovali ovakav koncert, što ste nam priuštili najlepšu sliku Beograda u ovoj godini i što ste bili gosti emisije Tako stoje stvari. Hvala vam. Hvala vama.